Душник и душнице. Анатомия и физиология трахеобронхалног стабла. Ендоскопска диагностика и третман се кроз историју ове дисциплине развијао у оквиру оториноларингологије, иако је у модерном времену овом техником овладао и велики број других специјалности. Тако данас пулмолози, грудни хирурзи и педијатри користе ендоскопсу трахеобронхоскопију у диагностици и терапији различитих патолошких стања у плућима. Приказ одређених патолошких стања ове регије биће изнет са аспекта интересовања оториноларинголога. Анатомија и физиологија трахеобронхалног стабла. Душник, трачеа. Главни бронхи, брончус принципалис. Васкуларизација трахеје и бронха, лимфоток. Физиологија трахеобронхалног стабла. Респирација. Рефлексна функција, фонаторна функција. Анатомија и физиологија трахеобронхалног стабла. Душник, трачеа. Душник се простире од доње ивице криодне хрскавице до њене рачве, бифуркације, у висини споја манубриума и тела стернума, ангулус стерни лудовици, на два главна бронха. Код деце је дужи део трахеје смештен у врату, а с годинама како се ларинкс спушта тако вратни део трахеје бива све краћи. Код одраслих је дужине од 10 до 14 cm, код деце око 7 cm. А код одојчади око 4 cm. Ширина трахеје одраслог мушкарца је око 2 cm, а предње задњи промер око 1,5 cm. Код жена су димензије трахеје око пола cm мање. Трахеја има 16 до 20 хрскавичавих полупрстенова који нису потпуно затворени на задњем мембранозном делу трахеје. У том делу, парјес мембранацеус, налазе се глатка мишићна влакна која својим контракцијама сужавају лумен трахеје. Цонус еластицус ларинкса прелази преко крикоида у лигаментум анулare који облаже све трахеалне прстенове дајући еластицитет и покретљивост душника и његову могућност скраћења и издужења. Задњи зид трахеје је у непосредном контакту са једњаком. Трахеја је нешто испод ларинкса сужена услед притиска штитасте жлезде, а има још једно сужење у грудном делу услед притиска аркуса аорте с леве стране артерије анониме са десне. Хистолошки, зид трахеје се састоји од слузнице респираторног типа, један ред призматичних ћелија са трепљама са много пехарастих ћелија, подслузнице и фибромишићног омотача који облаже хрскавичаве прстенове. У подслузници је ткиво богато лимфоцитима. Налазе се мукозне и серозне жлезде које продукују секрет. Овај секрет ствара филм слузи који омогућава покрете цилија усмерене ка ларинксу. Главни бронхи, брончус принципалис. Хистолошки исте су грађе као и тахеја. Десни главни бронх наставља правац трахеје, краћи је, али шири од левог, дуг 2,5 cm, а широг 1,5 cm. Док је леви дупло дужи око 5 cm и ширине око 1 cm. Десни се одваја под углом од око 25 степени, а леви бронх око 60 степени. Правилни полупрстенови трахеје прелазе у мање правилне главних бронха, а са дањим грананњем та правиност нестаје и постаје мање хрскавичаве плочице. Од главних бронха одвајају се лобарни, па сегментални бронхи до терминалних брониола које се завршавају алвеолама. Призматични респираторни епител бронхија прелази у једнослојни кубични епител бронхиола. Васкуларизација трахеје и бронха. Гранчице горње и донје тироидне артерије дају главну васкуларизацију трахеје. Карина и бронхи су васкуларизовани бронхијалним артеријама које иду директно из аорте. Лимфоток. У вратном делу лимфну дренажу врше паратрахеални и паратрахеални лимфни чворови, у грудном медијастинални лимфни чворови. Инервације. Инервација трахеје и бронха потиче од вегетативног нервног система. Физиологија трахеобронхалног стабла. Респирација. Основна функција трахеобронхалног стабла е респирација, односно транспорт ваздуха до алвеола током инспириума и евакуација искоришеног ваздуха током експириума. Ваздух проласком кроз узан глотисни део ларинкса улази у трахеју која је шире глумена, потом у десни и леви главни бронх који су сваки за себе уже глумена од трахеје, али заједно њихов лумен је шири од лумена трахеје.
На тај начин се дален гранањем укупан лумен дисајног пута повеќава, а брзина протока ваздуха смањује. Заштитна функција, која подразумева пречишќавање, влажење и загревање ваздуха, обавља се и у нижим деловима трахеобронхалног стабла. Она е наставак исте функције коју обавља нос, а која се уз помоќ мукоцилијарног епитела наставља и у овом делу со смером кретања трепљи према ларинксу. Ваздух је у трахеи константне температуре од 36 степени код сполашњих температура изнад нуле. Влажност ваздуха у трахеи достиже 99% при нормалном дисању. Код дисања на уста, ниједан од параметара ваздуха који се постиже дисањем на нос није задоволен. Стога се с правом дисање на уста сматра инсуфициентним за нормалну функцију читавог респираторног тракта. Рефлексна функција. Рефлексна функција почива на великом броју тусигених зона чијим подражајем долази до кашља којим се избацују стране материје. Фонаторна функција. И трахеја и бронхи учествују у резонанцији што чини њихову фонаторну функцију.